se baviš muzikom, izdao do sada 2 CD-a, a u Peru inače jako popularan. Nastupao si i na Exitu, ali pre svega toga, kako su u stvari tvoji baka i deka dospeli u Peru? Da, mala serva, da. Objavio si nedavno CD. Šta je bila inspiracija? Jako si popularan ne samo u Peru, nego u čitavom tom delu Latinske Amerike, ali opet da su tvoje želje i ambicije malo da te upoznaju ovdje. Hvala, najljepše si bio naš gost ovog jutra, izvoli. Hvala puno. Slušajte, Mirka Radovića, gosta koji nam stiže iz Peru, ali nije gost. Možemo slobodno da kažemo da je već postao i domaći. Hvala što ste bili uz nas, gledali ste jutarnji program. Sve informacije pratite na internet portalu Drugi.